Evo Miljane, vratila se u zadrugu i Miljana se ne izlači ka čaventi iz dupeta. U prevodu Miljana je dobila instrukcije šta da radi, kako da se ponaša prema kome i postoji razlog zbog čega je viren samo nogice dok se smestila ka čavendi u guzicu. Zamislite, Miljana njoj, tako je, Miljana njoj ne zamera krađu parfema, a Kačovenda objašnjava svima kako se škola iz 90-ih, kako škola iz 90-ih tretira krađu. Krađa je ono kada nekome nešto mazneš, pa sakriješ, ali ako ukradeš, otuđiš tuđe, pa ga staviš na vidno mesto, to nije krađa. Ništa mi tako nije unela, sve mi je urao sa džakovima, prepakovala. Negde mora da bude, pretražiti se bude, džakovi, nema veze, mora da hvala bude, ti, ima što si snima. angažovala, redko ko bi to uradio, Maja je trebala, kao moj dugogodišnji prijatelj, da kaže, ajde odmah, a ne ti da imaš. Maja je došla i hvala ti, meni je rekla. Mislila si velika ne, u mojim očima i da si uzela, i što ne bi, ja bih možda tvoje uzela. Sad ću ti objasniti I zašto možeš da sam kupiš isklonila, napolo, razumeš? Jer su a ovdje dolazili... Doseni, znaš i sama, i oko slanja kako i onda čekaju da se kupe 20 džakova pa da unesu Samo da ti kažem 3-4. Nešto sada. Ovo se potencira samo da bi se našla moja krivica. Da sam htela, ja bih sakrila, a ne stavila na policu i svidela odakle sam izvadila na policu, između policu. Mene i Marka Đedovića. Oni tu stoje sve vreme. Dakle, beležite i zabeležite i pribeležite šta je u stvari krađa. A kako likovi iz 90-ih definišu krađu? Između mene i Marka Đedovića. Oni tu stoje sve vreme. Znači, krađa se smatra sakriješ, neću pa vadiš. Neću da biti odnošenima krenama. Umovolim te, daj molim. A Miljaninom poniženju nema kraja. Dok Kačovenda objašnjava da je krađa kada nešto tuđe otuđiš, mazneš i sakriješ na tajno mesto. Ali ako nešto mazneš pa ga staviš da svi vide i praviš se toša, a sve vreme to koristiš, ne, to nije krađa. Evo vidite šta se dešava kada se neko pokajnički vrati u zadrugu poput Miljane i šta se dešava kad vas vaspitavaju likovi iz 90-ih.